Ajde malo, ajde to vreme zabavljanja, ljubavi, pesma. Vi ste bili i muzičar, pretpostavljam, da su vas devojke, dajde da kažem, jurile. Teta Ljubinka je bila lepa, mlada dama. Dobro, ja nisam usvojio Ljubinku, niti ona mene usvojila na taj način, zbog pesme i ne znam šta, mada je ona pevala. Jeste, jeste. Da me pevala je, ja sam svirao do mome. Međutim, za te mlade devojke bio je zadužen palac. Jel da? Pa nego. Klarinet. Klarinet. On je bio tu zadužen. Mi smo bili sa strane negde. Aha. Na mome. Manda, koji je pevao, koji je tada počeo svoju muzičku karijeru, pevačku karijeru, i on je bio taj koji je bio ovako švalež. Da. Gde su se lepile te mlade devojke. I sećam se, to je vrlo... Gde ste sve svirali, gde su bile igranke? I sam... koje su to godine bile? Pa to je bilo godine, kad smo mi bili šesti, sedmi razred gimnazije. To je bilo 50. 51. 50. Tako, da. I tada su počele one vesele večeri koje je organizovao Paun. On je bio u to vreme, čini mi se, upravnik. Da, pozorište, da je 11 godina bio tamo. Tu su se organizovali te vesele večeri. Vlasta Bažan bio jedan od aktera. Mijalko. Doduše, Mijalko u to vreme nije bio. Da. Tu je bio Olgica, njegova supruga. Verovatno su... još uvek nisu bili u braku, ali verovatno su se tu nekako izdružili, ja bih ga znao. I tu smo mi bili angažovani. Tošica Stamenović je svirao trubu, on je isto tako došao iz Rbojništva. I sada onda je pevao. Međutim, u to vreme, kad smo mi svirali i pevali, onda je bilo zabranjeno da ti sviraš i pevaš američku muziku. Nismo smeli to. Nama je, nas je zatvarao u podrum načelnik doma armije, ne znam šta beše, kapetan čini mi se neki beše, zato što smo mi, Boško Banzer tada bio glavni. Da. Zato što smo svirali nešto iz repertoara, recimo Glena Miller. I nekomu je rekao, ej, pogledaj, ovi sviraju američku muziku. I on nas pakuje pa nas butne u podrum. Samo ruske. Moskva, Moskva i tako dalje. Da. Pa tamo što mi piloti i ne znam, sve su to bile. U to vreme mi smo počinjali tu svoju muzičku karijeru. Prvo preko tih veselih večeri, a drugo što su bile tada igranki. Sada nema tih igranki, nema to. Gde je sve bilo? Koja je to omladina? Školska omladina? Šta je bilo sa radničkom omladinom? Jel se to delilo ili ste svi bili jedno? Kako je to? Ko je gde išao u neka kasnija vremena? Znalo se ovde idu ovi, ovde idu ovi, ovde idu ovi. I na Korzovu ovde stoje ovi, ovde stoje... Ne. Hoću ovo da ti kažem. U to vreme, posle oslobođenja, znači, mi smo svi bili radnici. Čak u jednom periodu smo nas... Nama profesori rekli da smo vi prosvetni radnici, a ovi služitelji su bili pomoćni službenici. Oni su bili službenici, a mi smo bili radnici. Možda zamisliš ti to. Međutim, u to vreme je bilo jedinstvo radnika, seljaka i intelektualaca i tako dalje. Tako da nije bilo podele.